الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين وخاصة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. وقال النبي عليه الصلاة والسلام حسن الظن من حسن العبادة أو كما قال. Draga braćo, mi nastavljamo govoriti o Allahu i Đelešanuhu milosti, o nadi u Allahu milost, o njegovoj plemenitosti, prekoračivanju naših hrđavih postupaka, naši odnosu prema njemu. Kaže uzvišeni Allah Đelešanuhu u suri Hidžr i ispričajte im šta je bilo o Ibrahimu kad mu dođoše nezvani gosti. I nazvaše mu selam i on im reče ja se bojim od vas. Strašni ste mi. Pazite, dolaze nepoznati ljudi. Ne zna ih niko. A na njima ne ima ni prašine od putovanja, ni umora. Niti im je odjeća isprljana. Nešto čudno. Nemoj se bojati. Mi ćemo te obradovati dijetom. Ibrahim alejhi selam star. Otkud meni dijete? Oni mu govore, nemoj gubiti nadu Allahovu milost. I onda Ibrahim alejhi selam kaže, ovaj ajet koji smo citirali, u Allahovu milost gube nadu. Samo zalutali. Ko je zalutao, on gubije nadu Allahovu milost. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže lijep stav o uzvišenom Allahu Đelešanuhu, lijepo mišljenje je pokazatelj lijepog vjerovanja. Kaže jedan insan Abdullah ibn Hubejk, tri su kao vrste ljudi. Čovjek koji čini dobro, nada se Allahu nagradi. To ide jedno uz drugo. Činim dobro i nadam se da će me Allah Đelešanuhu nagraditi zbog toga. Drugi insan koji je griješio, pa se pokaju, pa nada se da će me Allah Đelešanuhu oprostiti i pokajanje mu primiti. To je druga vrsta ljudi. I treća vrsta, griješi i ne prestaje s griješenjem, a govori meni će Allah oprostiti, Allah je milostivan. A nije učinio ništa da se popravi. I završava, kaže, onaj koji je stalno svjestan svojih propusta, za njega je kao je bolje da se stalno nada Allahu i Đelešanuhu milosti. Nego insan zacrta jaja vakuje. Ne mere biti drugčije, ne mere biti bolje, ne mere biti, nek samo onako kako sam ja zamislio, ne želeći priznat svoju pogrešku, za njega poslanik alejhi salatu vesselam, za taki, kaže, u džennet neće ući čovjek koliko bude imao i trun oholosti. Kaže jedan od ashaba, ja resulam, ja volim da sam lijepo obučen. Alejhi salam, nije to oholost. Oholost je smatranje drugih ljudi manjim od sebe, i kaj je nepriznavanje istine. To je oholost. Kaže sljedeći insan, Muslim ibn Jesar, koja korist od straha? Ja se bojim Allaha, a nisam uradio išta da izbjegnem taj strah. Mene je strah
Kod nas tamo je, bane u Bosni, sad kjerova ima koliko hoćete na cesti. Mene je strah kjera, a ne nosiš čapa uza se. Koja ti fajda od toga što se bojiš? Ponesi čap uza se i onda se nemoj bojati. Uradi nešto što će te zaštititi tog straha. I kaže, koja je korist od nade ako ne činim išta da se primaknem tome čemu se nada? Ja se nadam džennetu. Nadam se Allahovoj milosti. A ne želim išta što će me primaknuti džennetu, što će me primaknuti Allahovoj milosti. Stojim sa strane ili stojim u mjestu. Nit mi je dobar strah, nit mi je dobra nada. Kaže, tri su vrste straha. Iman je, kaže trostruk, iman, vjerovanje, se sastoji od tri stvari. Strah, nada i ljubav. Pa kaže, u strahu je ostavljanje grijeha i bježanje od džehennema. Strah treba da bude takav. Da ostavljam grijehe i bježim od džehennema. Nada je, kaže, da se pokoravam i, kaže, nakon toga slijedi džennet. Što više budem imao ibadeta, bliži sam džennetu. A, kaže, ljubav je podnošenje teških situacija. I u tome je kao Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo. Uzvišeni Allah dželešanuhu u suri Hidžr. Nije, u suri Ra'd. Kaže, uistinu je tvoj gospodar milostivan, prašta i pored grijeha koji ljudi čine, ali ka je i žestoko kažnjava. Hoće Allah dželešanuhu da nam skrene pažnju. Nemojte biti u takvoj situaciji da zanemarite i ovu drugu stranu. Pazite, Bedrije, najbolji ljudi, ashabi, među ashabima najbolje Bedrije. Najbolji Bedrije. Kojima Allah dželešanuhu rekao, rate šta hoćete. Oprostio sam vam. Učesnici Bedra. Mogli raditi šta hoće. Međutim, upiralo se na njih prstom. I isticala njihova čestitost, njihova predanost Allahu dželešanuhu. Znaju da im je oprošteno. Znaju da su džennetlije. Ali još više radi. Još više hoće. Hoće da budu još bolji. Jeste, Arabi, ti si nas pofalio, ali mi hoćemo još. Jesi nam sve oprostio, hvala ti. Ali mi hoćemo tvoje zadovoljstvo. Mi ne imamo potvrdi, mnogi od nas, ni od Allaha dželešanuhu, ni od Muhammeda alejhi salatu vesselam, da smo prošli. Ne zna niko od nas kakav je kod Allaha dželešanuhu. Ali ponašamo se koda smo upo Firdeusa i koda mi raspoređujemo ko će još ući, a ko neće ući. I zadovoljavamo se s onim što imamo. Ej, kaki sam ja, kaki ima na putu. Znam ja kaki ima na putu. Viđu se. Dobar sam ja. Dobar sam ja. Kakav je onaj? Ja u redu, ali kada je ovdje da poslušamo Muhammed alejhi selam, koji kaže u ibadetu i znanju gledaj ko je iznad tebe. A u bogatstvu gledaj ko je ispod tebe. Jok! Šta je u nas? Ja sam mašala dobar. Ja idem na svaku džumu, njega nisam vidio u džami i ne znam koliko vremena.
čekaj, nemoj to gledati. Gledaj onog koji je čestitiji od tebe, koji je bolji od tebe. Njega gledaj. A u imetku, tu gledaj pa kaže, hej, jarabi, tebi šućur, kaki ljudi sirotinje ima. Ja sam mašala. Pa ćeš uvijek težit boljim, a bit ćeš zadovoljnijim onim što imaš. Kaže Allah Đelešanu u hadisi kudsi, moja milost je pretekla moju srdžbu. U drugom ajetu kaže wa rahmeti wasiat kulli shay, a moja milost sve prekriva. U ova dva ajeta, u ovom hadisi kudsi i ajetu, moramo tražiti Allaha Đelešanu. I fala mu kad je on napravio vagu, pa ne gleda naša djela, ne gleda našu haljinku, nego gleda u naša srca. Fala mu na tome nebrojeno puta. Kaže Allah Đelešanuhu u ajetu, vaš gospodar je sebi propisao milost. Onaj ko uradi nešto od vas hrđavo, nesvjesno, nije namjerno, nesvjesno uradio, pa se pokaje i popravi, uistinu će Allah Đelešanuhu prema njemu pokazati naročitu milost i praštanje. Nisam znao, pogriješio, nisam znao. Allah Đelešanu je prema takvim naročito milostima. Kad je poslanik alejhi salatu vesselam, Allah Đelešanu mu je podijelio milost na stotinu dijelova. Jedan dio je spustio među svoja stvorenja, a 99 je ostavio kod sebe. Od tog jednog dijela, kada ljudi su milostivni jedan prema drugom, životinje su milostivne jedne prema drugima, kad nestane dunjaluka, uklopit će tu milost sa onih 99, pa će opet biti 100 dijelova. I kada odvojit će samo za vjernike. Samo za vjernike na kijametskom danu. Ko nije šćeo Allaha Đelešanuhu, ko nije htio da i jedan trun od ovih 100 dijelova milosti, neću te, Arabi, Allahu, ja tebe neću. Nek si gospodar svjetova, nek si najmilostivniji, ne trebaš mi. Takim će Allah Đelešanu na kijametskom danu kazati, vi meni još manje. I onda, šta ćemo kazati? Naravno, samo ćemo potvrditi ajet Allahu Đelešanu mu kaže da su to hasirun, da su to gubitnici. Jer je prodao ovaj dunjaluk. Probajte izračunati sebi. Allah Đelešanu mu kaže, kod Allaha je jedan dan ko vaši 1000 godina. 24 sata. Kod Allaha, ko naši 1000 godina. Pa ćete vidjeti da čovjek od 18 godina, od 80 godina, jedva sabro saha tipu. 80 godina, kada ja se naživio, jedva saha tipu. Pa prit kraja života kada je, drago dijete, proletlo mi ovako. Pa naravno, saha tipu je jedna utakmica. To sad pa sad proleti. Samo što insan o sebi misli, a ja sam se naživio. Ili mlađi misle o starijim, hej, otkad živi, 80 godina. Saha tipu. I svoj vječni život, svoj ahiret, dadne za saha tipu. Za saha tipu čefa na ovom svijetu.
Kada je poslanik alejhi salatu vesselam da Allah dželešanuhu rekao: moj robe, robovo si mi i nadao si mi se, nisi mi činio širka, ja sam ti oprostio sve što si uradio. I kad bi došao predame sa grijesima i prijestupima koliko more ispuniti zemaljsku kuglu, ja bi te dočekao s isto toliko oprosta. Praštam ti i svejedno mi je. Allahu dželešanuhu nije teško oprostiti nama grijehe. Nije mu to teško. Samo Allah dželešanuhu hoće da mi zaišćemo. Hoće da mi zaišćemo. Allah dželešanuhu kaže u drugom hadisu: na kijametskom danu će nam reći: vaši grijesi prema meni ja sam oprostio, da se izmirite međusobno i ušte u džennet. Izmirite se međusobno i ušte u džennet. Ovdje će biti problem. Što ti neš moć meni halalit, ja neću moć tebi, mi nećemo moć onom, oni neće moć nama i tako dalje. I ne vjerujemo ući u džennet. Dok se ne izmirimo, ne vjerujemo ući u džennet. Allah ne da. A oprostio nam. Evo, sve što ste meni griješili, ja sam oprostio. Da se sad pomirite i ušte u džennet. Ovdje, ono, jednom smo govorili, i nije zgoreg opet ponovit. Kad se ono u insanu propne ja, šta? Ja od njega da ističem halala? Nema šansi. On treba od mene iskat. Ja neću se vala, neću mu glave uklon, pa nek bude šta će biti. U mene, u prvom mom džematu, u tešnju, govorilo se o hadžu. Citiram hadis: kome Allah dželešanuhu, kome bude hadž mebrur, vraća se s hadža čist od grijeha kao na dan kad ga je mati rodila. I govorim uvjete za primanje hadža. Tri su samo. I tamo, tamo, ifšau selama tibul kelam. To ali je selam reku. Nahrani gladnog, lijepo pričaj, širi sela. Poslije, kad smo završili, kao jedan čovjek, znači li to da će onaj moj komšija u džennet? Rekao, ako mu je hadž mebrur, hoće. Kao ja neću u džennet sa njim. Halo! Neću ja. Ako će on u džennet, ja neću tam. La ilaha illallah Muhammedu Resulullah. Huja je pogan drug. Pogan, pogan, pogan. Kaže šeitan, kad se insan nahuja, ja se sa njim igram kod djeca s klikerima. Kad čovjek u svojoj huji odbije Allahu dželešanuhu milost, odbije da odustane od svoga nječega zamišljenog, samo zato jer se ne uklapa u njegovu sliku života. Halo, ja neću u džennet sa njim. Ja molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da spusti svoju milost na sve nas. Oprosti nam naše grehote. Pokrije naše sramote. Ujedini naša srca. Učini nas braćom, ko što je rekao da smo braće. Proživi nas u društvu Muhammeda alejhi salatu vesselam. On zadovolja nama, a i mi njime. Amin. Kulu kauli hada. Astagfirullah.